se prelistavanjem. Danas je trebalo da pričamo samo o sportu, a toliko ima mnogo materijala, košarka, tenis, fudbal. Ali onda gosti nametnuo još dve teme, a to su recimo Ambrozija i jutarnji špic u Beogradu. Nedeljko Đikić, naš kolega iz sportske rubrike Novosti, dobro jutro. Hvala što ste tu, uprko svemu. Pozdrav, Sanja, pozdrav. Dragan Popović. I Ambrozija, Gosipović. Da, ja sam ti izvinio za sitno kašnjenje, zbog male gužve u saobraćaju, ali zbog nazalnog govora čiji je uzrok Ambrozija. Objasni nam gužve prvo, kolima ili prevozom? Kolima. Kolima i gužve su malo tu kod Karađorđevog parka i na Slavi, ali... To je normalno. Bože, bitno je da smo se ovo dobro našli i da imamo, kako si sam rekla, milion povoda za razgovor. Ambrozija, kažu stručnjaci koje verovatno i vi kontaktirate na dnevnom nivou, da je koncentracija 10 puta veća od dozvoljene, zato se izvinjavam, nisam prehlađen, nego me Ambrozija malo... Ja sam kaštela u 5 navrata od jutra, ne reći. Uglavnom, evo teme za Studio B, da je u jeku cvetanja Ambrozije obrađuje. Stalno. Da. I odmah si oteo sobstvene novine. Da, odmah sam se uhvatio za večernje novosti i vidim od naslovne do poslednje strane stvarno dosta tema. Da, pa ajde baš na naslovnu. Čekamo se. Ajmo baš na naslovnu. Prvi pucao, Sanja. Da. Zaposlili radnike, a firmi nema u papirima. Novosti su, i to je dobro, javno objavile prve, 21 preduzeće i imena vlasnika koje su poslovali nelegalno. Dakle, držali gradilišta, zapošljavali ljude. Ovaj čovek u Kneza Miloše nije bio prijavljen takođe. Pitam, čovek diplomirani ekonomista, ali to više govori o našem društvu danas nego o bilo čemu drugom, i o tranziciji, i o posledicama, i o svemu. Hrabar potez. Da. Šta sad ako neko od ovih je malo s one strane zakona, pa krene da vam preti, pa... Pričali smo malo pre uključenja kamera da neke stvari treba nazvati pravim imenom u životu, u novinarstvu, u dnevnoj komunikaciji na kraju krajeva, pa zašto ne napisati ovo? Da li je jedan ljudski život vredniji od ovog teksta u novinama? Da li je jedan ljudski život ili nekoliko kazni za one koji krše flagrantno zakon cena? Pa nije, naravno, dajte da nazovemo stvari pravim imenom i da se, ako je ovo top tema danas kod mene u mojim večernjim novostima, zašto da je ne obradimo baš na ovakav način, i drago mi je da su kolege otvorile ovu temu, moja koleginica Jelena Skenderija, vidim da je otvorila ovu temu i ubeđen sam, kada se tema otvori, pravi novinar i prave redakcije ovu temu mogu samo da nastave i ajde da vidimo dokle će da ispliva sve ovo. Samo neka epilog bude... Lepo je Neđa rekao, da li je jedan život bio onaj uslov koji je neophodan da neko uopšte reši taj problem. Ne znam, mučno je sve to i pričati o tome, ja mislim da je mlaćenje prazne slame. Dok neko ne reši taj problem na državnom nivou, mi možemo ovako do ujutru. Jasno. A od sporta? A od sporta, Neđa sutra putuje za Litvaniju, mislim da je glavna tema ovo što našu fudbalsku reprezentaciju očekuje. To su ove utakmice u Ligi Nacija. Aj, reci, molim te. Neki ljudi su ubeđeni da je to vrlo bitno takmičenje i ja sad mogu da se složim. Ajde ovako malo da pričamo nekim možda i dečijim jezikom. Više nema termina prijateljskih mečeva u kalendaru FIFA, u konkretnom kalendaru UEFA. Uvedena je Liga Nacije. Kad kažem, pričamo malo ajde ovako jednostavnim jezikom, neće se više u tim terminima igrati za klikere. Dakle, igra se za bodove, 4 lige u takmičenju koje se zove Liga Nacija. Srbija zbog svog koeficijenta i starih zasluga svrstana u Ligu C, u grupi sa Rumunijom, Litvanijom i bratskom Crnom Gorom. Dobar povod da igrači ne shvate prilično neozbiljno ono što nas očekuje. Dakle, igra se za bodove, postoji konačan cilj, osvajač Lige Nacije ide direktno na prvenstvo Evrope. Zašto ne pokušati tim putem, zašto ne pokušati putem kvalifikacije koje takođe počinju 2019. godine, ali eto, novi izazov posle prilično neuspešnog mundijala u Rusiji. Žao mi je, na nekom prethodnom gostovanju u prelistavanju ovde kod vas, na ovom mestu sam imao, nažalost, moram da priznam, pogrešnu prognozu. Moja prognoza je bila
pobjeda protiv Kostarike, remik protiv Švajcarske i poraz minimalni od Brazila, samim tim prolazu u drugi krug takmičenja. Za jedan gol u 90. minutu sam omašio, moram, i rekao sam da ću doći ovdje, mislio sam, ubeđen sam zapravo bio da je moja prognoza tačna, izvinjavam se, evo, ko se seća, ja se izvinjam. Ja se sjećam da je Sanja, onda si ti rekao, sve sam rekao, meni je jedna jedina utakmica bitna, a to je utakmica protiv Švajcarske. I još sam potencirao i zašto i kako, i desilo se upravo ono... Svima nama i kolegama novinarima i ljudima u Srbiji, nažalost, mislim da smo se negde loše pripremali za tu utakmicu. Mnogi od nas, mnogi od ljudi su tu utakmicu nazvali duel protiv Albanije B, znaš na šta, znaš na šta mislim. Negdje nas je to dodatno opteretilo, negdje ona priča o Felixu Brihu, nesrećnom Nemcu i sudiji, bila dodatno negdje i tokom utakmice i danima posle utakmice opterećujuće, da se možda malo bolje ne fokusiramo na meč protiv Brazila. Završilo se kako se završilo, Srbija se vratila. Neki su rekli zlobnici taman na vreme, ja ću reći malo pre vremena kući, ali dobro, to je nešto što je iza nas, okrećemo se Ligi nacija. A što se mi toliko bavimo uopšte Albancima i time, da li oni mašu ili ne mašu rukama, šta već rade? Mi smo koliko, jedno 3-4 puta veći narod. Jasno. Pa to neko potencijal, Sanja, to neko radi. Čemu je naš problem večito da se mi stalno nešto trzamo na svaki impuls koji dolazi od Hrvata, od Albanaca, od ne znam koga? Nikad nemamo takav problem sa Bugarima, sa Rumunima, sa Mađarima. O čemu se radi? Zato što su to narodi. Zato što su narodi sa dugom istorijom i zato što nemaju kompleks bilo kakve vrednosti. A što mi imamo kompleks da se uvijek upecamo na te jedne provokacije? Pa dobro, mi smo se i ovog puta upecali jer imamo... Da bi samo izbacio, prostite, izbacio bih izraz mi. Neko to radi. Kratak piti imamo i primit ćemo se na sve te stvari. Evo, imate jutro vest od sinoć, zapravo vest iz Zagreba. Hrvatska zbacačica diska Sandra Perković je bacila disk, oborila rekord na mitingu u Zagrebu i proslavila ga na način na koji albanski fudbaleri proslavljaju golove. Na pitanje domaćih novinara, izvini, a šta ti to znači, ona je verovatno shvatila šta je napravila, pa je izgovorila kao, pa eto, to znači da je moj disk dovoljno daleko odletao ili poletao. Ali dobro, da se mi ne bavimo nekim drugima, dajte mi da pričamo onome što je pred našim sportistima i u Ligi nacija, i u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo u košarci. Međo, reci mi, tim je, kažu, znatno, e sad, da li znatno ili neznatno, izmenjen u odnosu na onaj koji je bio na svjetskom prvenstvu. Govore da je na redu podmlaćivanje reprezentacije, odnosno polako ubacivanje, čuj mene uvlačenje, ubacivanje u sastav momaka koji su osvojili titulu prvaka sveta i koji su jedini, bar kod mene, izazvali ponos kad je fudbalska reprezentacija. Da, vi znate da je... Ta je istina. Da, vi znate da je seniorski fudbal dugo, dugo u krizi. Dakle, rezultati A reprezentacije su dugo, predugo u krizi. Toliko dugo da one godine kada je omladinska reprezentacija osvojila svjetsko prvenstvo u Novom Zelandu, mi smo tada opšte nacionalno mišljenje imali da već te klince sa sve Veljkom Punovićem selektorom treba ubaciti u vatru odmah u seniorske iskušenja itd. itd. Dobro, došlo je njihovo vreme, dolazi njihovo vreme od Rajkovića na golu, do Sergeja i Radonjića i Živkovića, jasno, ima tu velika grupa tih ljudi, mladih, više ne toliko mladih igrača. Dakle, da, na redu je Pope podmlađivanje reprezentacije. Liga nacije je sjajna prilika da se oprobaju i ti mladi. Ono gde nema više tako dobre prilike je komunikacija na relaciji novinari, takozvana nekada, takozvana sedma sila, nažalost više gubimo već taj neki termin i taj neki naziv. Dakle, novinari i Fudbalski savez Srbije, moram da kažem nešto što je moj osnovni utisak, već od mundijala u Rusiji, najveće zvezde srpskog fudbala, a kad kažem najveće zvezde, to znači i dovoljno izverzirani ljudi za ono što se radi van terena, dakle, neko ko je znao da ima i dobru komunikaciju sa novinarima i lepe manire i tako dalje, su jednostavno
sa onim delom novinara i novinarstva u Srbiji koji je dostojanstveno se bavio svojim zanatom i svojim poslom, zamutili ili pokvarili odnosi. To je nešto što sada dodatno opterećuje nas. Sa ove strane... Što to znači, ne komunicirate sa dobrim savezom, sa igračima? Nažalost, sa dobrim savezom koliko toliko, ali igrači recimo imaju izuzetno limitiranu komunikaciju sa novinarima, moram da priznam. Moram da priznam i da nazovem stvari zaista pravim imenom. Deo srpske štampe, takozvani tabloidi su znatno doprineli tome i prilično, ajde ovako da kažem, pokvarili posao nama koji se na neki vrlo pristojan i normalan način bavimo ovim poslom. U ovom trenutku mi od fudbalera Srbije, pričam konkretno fudbalera Srbije i jako teško dolazimo u priliku da komuniciramo sa njima i ono što je komunikacija s njima je svedeno na dozu manje od supene, što će reći kafene kašičice. Dobro, ajde da to je to. Opet vrlo ukratko. Oni su ljuti zato što je bilo tračeva o njima? Ne tračeva. Tračeva je nešto što mi čujemo pa prepričamo po gradu. Ne, to su po cele štampane strane u srpskim tabloidima koji su ih dodatno u većini slučajeva opravdano naljutile, ražestile. Naši igrači. Jasno, i novinari normalnog dela srpskih medija, nažalost, više nemaju normalnu komunikaciju sa ljudima čije izjave navijači žele da čuju, verovali ili ne. Ja to uvek tako naglašavam, malo sa sarkazmom, verovali ili ne, ali narod u ovoj zemlji navija i za svoju fudbalsku reprezentaciju. Tu smo negde... Pa dobro, koliko god bio nefer potez tih lažljivaca, ja ne znam, da budem opet konkretniji, nego da biram reč, to Neđa mora, ja ne moram. Elem, zar nije dovoljno bojkotovati te koji su tu pametni napravili? Ne, ne, bilo je nekih pokušaja ranije, ali to nikad ne izađe na dobro, ni za nas, ni za tu neku drugu stranu. Jednostavno, malo je više tvrdoglavosti sa druge strane nego sa naše strane, ali dobro. Ali dobro, za sad smo na tome. To ne znači da ti ne znaš. To je možda i razlog više da pričamo o ovome i da se na ovome radi. Dobro, otišao je Marijan Beneš, juče smo imali dva velikana svakog u svom sektoru života i stvaranja koji su otišli. Profesor Vladeta Jerotić, to od sad za svakog od nas posebno tumačenje, jer je bio, kako novine danas pišu, lekar svih naših ljudskih duša. Ali Marijan Beneš i njegov odlazak, sad svi pišu odlazak velikana, ali malo ih se sećamo dok su živi, kad prekinu karijeru. Da. Ja moram da vam kažem nešto iz ličnog iskustva. Pokazao sam nedavno jednom desetogodišnjaku. Malo ću samo da raširim priču. Neka, naravno. Pokazao sam jednom desetogodišnjaku preizvesnog vremena. Meni je vrlo značajan taj desetogodišnjak. Long play ploča. I pitao sam ga, šta je ovo? On nije znao da mi odgovori, a davao je različite odgovore u smislu nešto za pravljenje palačinaka, nešto što je frisbee, nešto što je igračka. Da. Dakle, desetogodišnjak danas ne zna šta je long play ploča. Nažalost, danas dvadesetogodišnjaci ne znaju ko je bio Marijan Beneš. Jedan deo medijske Srbije, jedan deo Srbije, nažalost, ne zna ko je bio pokojni profesor Vladeta Jerotić. Eto prilike da pričamo o šampionima našeg detinjstva, o junacima, sportskim junacima i raznim junacima i veličinama našeg detinjstva. Marijan Beneš i Mate Parlov su bili Muhammed Ali, Mike Tyson nekog našeg doba. Dakle, autentični šampioni. Nažalost, nisam lično poznavao Marijana Beneša. Kao klinac me otac posle jednog meča dao u naručje Mate Parlovu. Nažalost, nigde ne možemo da pronađemo tu fotografiju. Ali do jučerašnje, nažalost, čovjek je preminuo. Marijan Beneš bi bio u ovo sadašnje doba idealan profil za ovo novinarstvo i ovo naše okruženje, jer je bio avangarda, bio je šampion u ringu, posebna vrsta šampiona van terena i sve njegove izjave, pa čak i u današnjim
nekrolozima o njemu čućete i pročitat ćete koliko je znao da bude i duhovit i šireg pogleda od onog četvorougla koji je ring i rukavica na rukama. Dakle, zaista je otišao autentični šampion, jedan pravi Banja Lučanin. I Novosti su mu posvetili najviše. Jasno. Bog da im dušu prosti obojici. Takvi šampioni zaslužuju zaista i možda više od ovog prostora koji danas u Novostima zaista jako dobro. Sa setom se setim tako svih tih njegovih stvari. Instagram je izgleda danas način da se na neki poseban način oprostite od takvih šampiona. Eto, i ja sam iskoristio priliku da se na Instagramu oprostim od takvog jednog autentičnog šampiona. Nažalost, većina fotografije iz njegovog života je u crno-beloj tehnici. To dovoljno govori koliko davno je on bio zanimljiv svima nama. Marijan Beneš, kako je to? Da, kažem, životna priča. Marijan Beneš i Mate Pavlov. Volio bi samo da svi, ako je ikako bilo moguće, ako su čuli ovu i tvoju priču o Marijanu, se potrude malo da pročitaju nešto o njemu. Da ne bismo mi baš sve detalje otkrivali. Da ne prepričamo novine, da. Zaslužio je na kraju krajeva. I on i Vladeta Jerotić na svoj način, naravno. Naravno. Arunović, medalje. Da. To je interesantno. Skrajnuti sportovi. Da, skrajnuti sportovi, ali evo, recimo, opet da hvalim malo ove večinje novosti svoje ponovo, ali na vrlo bitnom mestu u večinjim novostima Zorana Arunović je upucala, što bi se reklo, olimpijsku normu i na vrlo simboličan način postala praktično prva već putnica na olimpijske igre u Tokiju, u olimpijske igre 2022. godine. Vrlo značajan rezultat za nju i nekako ti strelci, ovi ljudi koji malo preciznije prate sport i olimpijske igre, nekako strelci su obično prvi koji donose medalje srpskom sportu zbog vrlo jednostavnog razloga. Kalendar streljačkog takmičenja na olimpijskim igrama je zaista pre mnogih ostalih, malte ne čak i pre atletskih takmičenja, i oni tamo završavaju svoje takmičenja u terminu kada od njih uvek možemo da očekujemo prve medalje. Ja Zorani naravno želim da nas, kao što nas je sad obradovala prva, možda prvo obraduje u Tokiju. Dočas, pričamo već o Novaku Đokoviću. Negde kažu oko pola tri, ajde da im poverujemo, drugi je meč na programu na tom terenu, oko pola tri, e sad, svi su očekivali Federera. Može, stio do klinaca koji su gledali ono u pola tri, pola četiri, pola pet ujutru NBA prenosi. Da, to je bilo to doba, pa ko nije gledao... Da, ja sam u tri, dakle, mi iz te grupe nemamo taj problem. Ja sam stilom, zbog brata, inače sam svojom voljom gledala samo Live Aid u pola tri noći. Evo, znači, imamo... Sad niko ne zna ni šta je to, sad niko ne zna ni šta je Live Aid, ni šta je NBA. Da, setite se priča o long play ploči kad sam desetogodišnjaku dao. Bio je ubeđen da je nešto za pravilnje palačina. Ne, najjačije frisbee. Ili frisbee, da, to su bila dva direktna odgovora. Dakle, pola tri i sad ne protiv Federera, to je iznenađenje bilo. To je posebna priča što smo svi objavili. Protiv Federera, niko nije računao. Pa i nije računao. Ja ću pozovem nekoga, znači vi ste u toj grupi. Ne, ja sam skinuo Vesa Tanjuga. Nema ko nije objavio. Skinuo Vesa Tanjuga i Blic je imao. Pa evo, ljudi su... Rekao bi neko sprega, kladionica i medija. Pa ne zna koji tiket je prošao na planeti Zemlje. Ljudi su spremili ražanj i Nadala. Jer tako, a neko drugi je još bio u šumi. Kako se ono kaže? Da, ali eto. Ne, ali nevjerovatno izgubi Federer tamo gde apsolutno niko živi nije očekao. Ej, pa čovječe, danas futbol igraju svi. Ne, ajde da malo pričamo o tenisu. Danas tenis igraju svi. To je takav sport da ti zaista imaš sada već mogućnost da potpuni outsideri izbace Federera. Malo pre sam lapsus napravio. Kao što je sinoć za malo Nadal ispao u svom meču u kojem je prvi set izgubio 6-0. Za mene previše tih stresnih situacija. A inače meč je trajao 4 sata i 54 minuta u Njujorku, gde je vlaga užasna, gde Novak Đoković, videli ste, ide po 2-3 puta u slačionicu da
da dođe do daha. Užasni su, užasni su uslovi, pogotovo na, na US Openu, da ne pričamo o Australiji, to i da ne pominjem. To i da ne pominjem. Ali ja sad normalno postavljam se jedno opet logično pitanje. Toliko para imaju da ne znaju šta će sa njima, da ne mogu da pokriju taj teren, da mislim da ga bilo šta urade. Pa dobro, ajde kažemo... Sad drži se tradica. Pošto zanimljivije da gledaš ovako. Pa znamo šta da je ljudi umiru na terenu, mislim da razumijem, ali ajde. Englezi su uspeli da sruše svoju tradiciju i na Wimbledonu posle ko zna koliko decenija postavili ovaj krov, nadamo se da će i drugi da se opamete pa da, pa da ulože, pa da ulože... Nije više stvar pameti, ja ne znam da li je kapric ili nešto drugo u pitanju, ali ajde. Da. I kome je sad sve krivo što se ponovo podigao Novak Đoković? Krivo je... Pa onda je bilo svi suma, naravno, evo, propastila ga žena, hrana, seks, čuda. Ja sam negde se zarazio, malo pre sam pomenuo Instagram, pa naravno, zbog prirode posla, 21. je vek, tako pope. Da, ali ja nisam gledao u medijima ni pre ni posle. Bez obzira što ja i dalje koristim ove dve stvari u svom zanatu, ali morao sam malo Twitter i to, pa sam na Twitteru prozvao te hejtere, znaš, kada... kada se pobeđuje, pogotovo u pojedinačnom sportu, svi smo mi Novak Đoković, znaš. A kada se gubi, onda, ali da ne kažem sad nešto na srpskom, ali kao, ne znam, ja imam jednu da, idi kući i tako dalje. Ali evo, tvoje pitanje je bilo kome je krivo. Kome je sad krivo, da. Kome je krivo. Pa krivo je, koristim termin iz svoje kuće od dvoje tinejdžera, krivo je hejterima, znaš. Hejterima je krivo. Naravno, za sve ono što je ovaj momak isključivo zaslužujući svom ocu, svojoj majci i svoj braći, ali pre svega ocu, kojeg, eto, spletom okolnosti poznajem, pre svega zaslužujući Srđanu Đokoviću napravio ovo što je danas napravio, naravno, kako je gradio svoju karijeru, naravno da je ta količina zasluge mnogo više išla na njegovu stranu, jer on drži jedan reket u jednoj ruci, dve loptice u dva džepa, pa u šortu, pa eto, kažem, hejteri, umrite hejteri. Ima Dragan drugu temu. Moram jednu, samo jednu rečenicu, dakle, ja sam ubeđen da ti koji vole i mrze, jesu isti ljudi. I da oni samo, eto, provociraju da bi se iole, evo, sad si ti iz srca rekao... Da, jel inače, vi znate ljude koji... Ali ja mislim, ubeđen sam da neko to radi iz iste firme. Znaš možda u trenutku kada Đoković igra protiv Nadala ili Federera, poznaješ li lično ljude koji navijaju protiv Đokovića? Nažalost, da. I ja, dakle... Nažalost, da. I ja, dakle, dobro. To mi je neshvatljivo, potpuno. Pa eto, nama je to neshvatljivo, ali... Ali ne, meni znači da su ovi koji rade taj posao... Onda ćemo da uvedemo referendum da se iza, na Kajronu, iza Đokovićevog imena, evo, neka ovi glasaju, skine ono SRB. Znaš ono što je Kajron? Ne, ne, on je mnogo platio što da bi ostalo to SRB. Dobro, da, što ti pokazao na poslednji strani, nešto si hteo neku temu da otvoriš novu ili... Šta si rekao, odvojka još? Ne, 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 napravio je 1000 tema, a sad čuti kao riba... Prevrtili smo svašta tema, evo ja vas slušam, možemo još... E da, Zvezda je Liga šampiona, čekaj, to ne smemo da promašimo. Da. To sam desilo sad i pre toga. Malo je falilo, vajde što se Zvezde tiče i ne, ali malo je falilo da sezonu završimo opet u avgustu, što će reći u kratkim rukavima. Partizan je, nažalost, stao u kolonu za Radničkim i Spartakom i završio sezonu u kratkim rukavima. Ovo je za Crvenu Zvezdu... u sveopštoj euforiji, da ne upotrebim neki teži termin, zaista, zaista istorijski uspeh i malo pre smo rekli, fudbal danas igraju svi, tenis danas igraju svi, Zvezda se ove sezone sjajno, sjajno naslonila na splet neverovatnih okolnosti, od sistema žrebanja u kvalifikacijama za Ligu šampiona, od onoga što je u žrebu dobijeno od rivala, dakle od onoga što su kuglice rekle, do toga da je imala i fudbalskog znanja i fudbalske sreće. Svaki pošteni zvezdar će vam danas reći i ogromna doza fudbalske sreće u odlučujućoj utakmici u Salzburgu da dođe do ovoga što je došla. Inače, svi rezultati srpskog klubskog fudbala su, po meni, a 29 godina sam u sportskom novinarstvu, direktno vezani za faktor sreće. Zvezdaše, podsjećam i upozoravam na, ne na Bari, nego na onoga što ih je odvelo do Barija, a to je autogol Klausa Augmentalera, koji se postiže jednom u 69 godina. Partizanovce podsjećam da su dva puta u Ligu šampiona otišli sa bele tačke. Ako je išto fudbal u Lutrija,
a bela tačka je Lutrija, dakle, čist dokaz. Pazi, preti nam UEFA, odnosno Zvezdi, opet da se imamo... Dobro, UEFA je sa nultom tolerancijom stvarno nenormalno rigorozna. Nulta tolerancija je ova fotografija koju Sanja pokazuje, dakle, navijači... Samo vi slavite. Ne... Nemaju šta da traže na fudbalskom terenu. Dobro, da, organizatora... da je to kod nas kažnjeni bio organizatora, to je problem. Da, naravno, biće sigurno sankcionisan i Salzburg kao domaćin tog meča i njihovi stjuart i redarska služba ili već... Ja mislim da je UEFA osjetilo. A ovi naši iz Austrije što su utrčali? A sama si rekla, Sanja, naši su, šta da im radimo? Pa nisu, oni su iz Austrije. Ja mislim da je UEFA osjetila da Zvezda sad ovim ulaskom u Ligu šampiona dobija neku kintu, tako da je red, to malo... Da, to je poseban aspekt. Dajte malo nama i onda izmislio tako te budalaštine. Da, to je poseban aspekt. Šta se ljudi ne rade po fudbalskim terenima, diljem, kako to kažu, Evrope, pa ništa. FIFA-na kasa pogotovo funkcioniše, kasa. Funkcioniše po sistemu spojenih sudova, tako da... Dam ti, vratiš mi. Ima ove smisla ovo što je... Ima smisla ovo što je Pop rekao. Da, ma uvijek ima. Sve što Pop kaže ima smisla. Da, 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 što imate ovdje kod vas. Dobro. Mnogo hvala obojici, sjajni ste bili. Sve što vas interesovalo o predstojećim velikim sportskim događajima, a čita se između redova, to je bilo u ovom predstavanju. Nedjeljko Iljusić, Novosti, naš Dragan Popović, sve na YouTube-u imate. Hvala. Hvala vam puno.